Dobroveče. Da li ste vi ljudi humani? To je pitanje koje se čuje s vremena na vreme, u poslednje vreme možda i češće ili sigurno češće. Dakle, u vremenima za koja mnogi tvrde da su posthumana vremena i da zapravo mi živimo u jednom posthumanom dobu. Dobu posthumanizma. Ako je to tačno, kakvog smisla onda ima ova rečenica kojom sam se ja vama obratila? Nije li onda ona samo retorsko pitanje? O tome ćemo večeras, o vremenu posthumanizma i mogućoj renesansi. Izvestnost veštačke inteligencije, potpuna izvestnost i digitalizacija, virtualizacija stvarnosti i samo jedan aspekt tog posthumanizma. I ja ću odmah sad na početku emisije da iskoristim dobru stranu umreženog sveta, globalnog umreženog sveta i da pozovem Davora Džalta, filozofa, teologa, umetnika koji nam se javlja iz Švedske. Davore, dobar dan. Kako ste? Dobar dan. Kako ste? Odlično. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Ne baš odlično, ali vrlo dobro. Ovako jedno pitanje. Naša tema večeras je pitanje posthumanizma savremenog doba. I za početak moram da vas pitam, pošto sam vas najavila kao filozofa, teologa, vi ste čovjek koji promišlja umetnost, da li se dakle danas u savremenom trenutku osjećate malo nelagodno i da li imate blagu nelagodu jer se bavite onim delovima humanizma, zapravo bavite se promišljanjem filozofije, promišljanjem umetnosti, promišljanjem religije, svih onih možda aspekata humanizma koji su danas prilično na margini ili bar neki od njih? Pa to je razlog da se osjećam lagodno, a ne nelagodno. To je zapravo ono što mislim da je najpotrebnije u savremenom trenutku, da promišljamo prosto granice toga što nazivamo humanošću, granice toga što koncipiramo kao ljudsko biće i svet u kome on živi i naravno sve probleme unutar tog sveta s kojima se suočavamo, a oni su mnogobrojni. I odmah bih evo na početku da uvedem jednu temu koja mislim da je centralna kada danas govorimo o pitanju posthumanizma ili transhumanizma, a to je naravno globalni kapitalizam koji upravo jeste jedan od izvora, ja bih čak tvrdio, glavnih za tu dehumanizaciju koje prisustvujemo, te prema tome promišljanje uloge čoveka ili promišljanje nekakvih filozofskih postavki, pogotovo iz nekih ranijih perioda, u tom smislu može da bude i tekako korisno. E pa zašto sam vas sada pitala da li se osjećate nelagodno? Pre svega, vi ste pomenuli globalni kapitalizam, sa aspekta moći. Govorimo o sistemima moći, o društvu, o planeti koja zapravo prožima razne oblike moći. Da li su zapravo upravo ova promišljenja i mišljenje filozofsko, mišljenje umetničko, mišljenje teologa zaista, da li imaju moć? Vi ste rekli osjećate se lagodno zato što imate priliku da to promišljate. I čini mi se da je to negde sa vašeg stanovišta prilično optimistična vizija onoga što radite. Ali ja vas pitam sa pozicije moći, da li tu osjećate nelagodu? Pa znate kako, moj optimizam izvire iz mog pesimizma. Ja mislim da zapravo se suočavamo sa toliko puno problema da racionalno, ako ih postavimo i ako probamo da sagledamo neke moguće solucije, tu stvari ne stoje jako dobro. Ali bez obzira na to što racionalnim putem možda i nemamo puno razloga za neku nadu i za neki optimizam, mislim da treba sačuvati ono što Gramsci uvek govorio, optimizam volje, i da bez obzira na to što nas nekakve analize upućuju na to da imamo određen skeptičan ili potpuno skeptičan stav prema situaciji u kojoj se nalazimo, da ipak nađemo neke inspiracije i snage da uprkos tome promišljamo i radimo kako bi se neke stvari promenile. A što se tiče pitanja moći, ja imam malo drugčiji pogled na to. Mislim da jeste takođe jedna ideološka ucena da sve posmatramo samo kroz pitanje moći i da je jedini način na koji se nešto može nametnuti kao tema, to je kroz neki
sistem institucionalni koji ima moć da bi nešto promovisao. Ne minimiziram ulogu toga i značaj, naprotiv, ali mislim da je potrebno između ostalog se pomeriti malo ka nekoj drugoj vrsti međuljudskih odnosa i nekoj drugoj vrsti principa na kojima društvo može biti bazirano, kako bismo upravo izbjegli situaciju da pojedine strukture moći potpuno strukturiraju realnost u kojoj živimo. Koje su to vrste odnosa koje prezentuju humanizam u njegovom najboljem obliku? A koje su se, recimo, od vremena onog, da tako kažem, izvornog humanizma 14. veka pa preko prosvjetiteljstva 18. veka do danas menjali? Dakle, koji su to drugi oblici odnosa koje mi danas zapravo propitujemo i brinemo se da li su ostali u matrici humanističkog okvira ili su izašli iz toga? Pa, to je ogromno pitanje. Da navedemo neke tačke. Da, samo evo par tema prosto za razmišljanje kasnije. Prvo, ne postoji neki jedan univerzalan humanizam kao što ne postoji ni transhumanizam ili posthumanizam. I to je situacija slična kao sa ateizmom. Kao što ne postoji neutralan ateizam, uvek je ateizam u odnosu na nekog boga u koga ne verujemo. Tako da i svaki posthumanizam ili transhumanizam uvek to u odnosu na neku sliku čoveka, u odnosu na neki humanizam koji on sam sebi zadaje kao primara. Humanizam isto tako može da bude različit i na kraju krajeva mogli biste u određenom smislu da kažete da je svaki humanizam skoro po definiciji transhumanizam. Jer mi za početak ne možemo na neki neutralan, objektivan način reći nešto o tome šta je ljudsko biće, pa da onda u odnosu na to gradimo neki posthumanizam ili ne znam, transhumanizam. Svaka koncepcija ljudskog bića, i kad se vratite i na one predmoderne i na moderne, one uključuju, bar ove dominantne, nešto više. One traže nešto više od čoveka nego što je on u nekoj svojoj, da kažemo, fizičkoj ili biološkoj ili socijalnoj datosti. Tako da, i pogotovo ono što je važno, da tu nema jedne linije koja ide od tog humanizma iz perioda, da kažemo, 14. ili 15. veka i ovoga što kasnije imamo prosvjetiteljstva. Naprotiv, tu imamo jako puno različitih koncepcija o čoveku, o svetu. I čak bi, evo, tu se malo i ne složio sa onim što je u naslovu izneto, da je prosto tu reč o antropocentričnoj perspektivi. Veoma često kroz taj rani moderni period i pogotovo kroz najveći deo moderne, mi u stvari nemamo toliku fokusiranost na čoveka koliko imamo fokusiranost na nešto drugo. Bila to priroda, bilo to mehanicističko shvatanje prirode i tako dalje. Te prema tome, humanizam zaista sam po sebi ne znači puno, jer odmah se postavlja pitanje a koji je to čovjek, koja je to slika o čovjeku i kuda taj čovjek tako zamišljen treba da se kuće. Ja ću vas sad ovdje zaustaviti, jer ste rekli neke veoma važne stvari i prozvaću vaše kolege Jovana Čekića i Mišu Đurkovića. Evo ovako, Davor je rekao jednu, čini mi se, jako važnu stvar. Da mi od 14. veka do danas zapravo možda antropocentrizam, onda kada je čovek zamenio Boga, tako kažem, tu jednu teocentričnu sliku sveta, ne možemo da nađemo jedinstven modu zapravo kojim bismo definisali humanizam ili čoveka u svetu. Da li se vi slažete s tim i kakve su vaše opcije, percepcije? Evo, Jovana, hoćete vi? Pa, da. Teško ćemo naći jedinstveno određenje čoveka unazad. Ono što je meni u stvari najbitnije, to je da ipak postoji neka dosta precizna razlika između trans i posthumanizma, zato što bi transhumanizam bila nešto, ajde da kažem, neki ultrahumanizam. Dakle, čovjek je i dalje u centru neke antropocentrične pozicije i on sad vlada nekom moćnom tehnologijom koja funkcioniše u njegovu korist. Međutim, sa posthumanizmom se stvar dosta komplikuje, zato što se pretpostavlja da će se pojaviti neka paralelna inteligencija, dakle neka superinteligencija, artificial intelligence, koja zapravo sada pomera mesto čoveka i čovek više nije u centru i on polako ulazi samo kao jedan od entiteta unutar jedne mreže. Dakle, ono što se sad, čini mi se, događa, to je da se počinje destabilizovati taj antropocentrični
to mesto koje je imao čovjek kao ono merilo svih stvari, kao tačka svih povezivanja. I odatle imamo ovu celu krizu koju imamo, da kažem, kompletno, ono, zaključno sa ovom ludilom pandemije, gde u stvari čovjek počinje da se jako dezorijentiše, jer zapravo to mesto u kome on sebe uvijek video kao glavnu tačku svih povezivanja, sada je jako destabilizovano i bojim se da je to nepovratan proces. E pa vi ste delimično sad odgovorili na pitanje, a i odgovorili možda i Davoru. Dakle, čovjek kao merilo svih stvari koji je postojao od tog 14. 15. veka do danas. Davor je rekao da su tu bile, da je tu bila priroda, da su tu bile još neke druge drugi elementi koji su uključivali percepciju tog sveta. Mišo, kako biste vi to razumeli? Dakle, da li je čovjek merilo svih stvari od 14. veka do danas kada prestaje to da bude? Evo da probam na dve tačke da se usmerim. Prvo, recimo, Davor je dao dobar uvod sa ovom pričom da ako vi pogledate razvoj toga što se podrazumevalo pod humanizmom od, recimo, 13. 14. veka, zapravo to je i kasni srednji vek, uglavnom kreće unutar skolastike. Mi zaboravljamo da je i čak razvoj savremene nauke u skolastici već postavljen i tako dalje. I teško ćete reći da u 14. veku je recimo odvajanje, humanizam podrazumevao čoveka kao dominantno merilo stvari. Dakle, Bog je u zapadnjoj civilizaciji do duboko 18. 19. pa čak i početkom 20. veka i dalje za veći deo društva je bio merilo stvari. I recimo, kad pominjemo renesansu, svi zaboravljamo koliko je ona zapravo bila, što bismo rekli modernim rečnikom, iracionalna u tom smislu. Dakle, ona nije podrazumevala samo prodor nauka, nego i astrologije, Paracelsusa i tako dalje. Znači, vrlo je ceo taj složeni razvoj u kome postoji borba za izvlačenje, pre svega, i to je ono što je politička tačka nekih humanista, zapravo čoveka kao merila stvari u odnosu na nad racionalno, što bi rekli, ili nadljudski, pre svega misli u odnosu na Boga i na religiju. U tom nekom smislu to je zaista jeste pre svega neku ideju političke emancipacije podrazumevalo i to je konačno ide sve do Ničea i sa idejom smrti Boga i tako dalje. Međutim, s druge strane, postoji ovaj filozofski diskurs, dakle, koji nas je uveo zapravo već od 46. godine kad Heidegger piše pismo humanizmu, dakle, ili pismo humanizmu, zapravo to je ona čuvena debata sa egzistencijalizmom, dakle, i sa Sartom pre svega, ali u toj debati sa Beaufreom zapravo otvara se ta cela priča suzbijanje ideje da čovjekova egzistencija stvara sve. Heidegger hoće da vrati u taj neki širi okvir, da kažem, razumevanje istorije i okvira. Da završim, samo vrlo je bitno, zato što odatle kreće ono što je pre svega 60. godina, kolega Čekić se time dosta bavio o francuskom mišlju, gde vi imate celu ideju smrti čoveka još tada u strukturalizmu. Pa sećemo, recimo, Diffren početkom 70. piše jednu lepu knjigu koja je kod nas prevedena, koja se zove Za čoveka. I upravo ono, taj udar i pokušaj, recimo, poststrukturalista da rastvore subjekt u fluksove Deleuze i Gattari i da ga decentriruju potpuno, kaže, čekajte, ali ipak u pravnom smislu nama treba subjekt koji nosi odgovornost i tako dalje. Završavam time, to je prosto imalo neki razvoj i u 80. i 90. godina sa onim što je nazivalo i postmoderno mišljenje i decentriranje, da bi upravo sa digitalizacijom danas, koja je zadnji korak toga, i još jedan diskurs da uvedem, dakle, to je ovaj radikalno ekološki diskurs, recimo, koji danas doživljava tu vrstu razvoja gde vi imate na nizu katedri već potpuno legitimno zalaganje za smrt ljudske vrste. To je dobro, doći ćemo do toga. Ona aberracija, dakle, u ovoj priči i u odnosu, recimo, na prirodu. I to je ovo što je Davor nabacio, da, recimo, u odnosu na neke druge sisteme mišljenja pa i moći, čovjek se smatra, dakle, aberraciju. Ali sve su to oblici humanizma. Čak i ovaj Sartrov egzistencijalizam koji je bio vid humanizma. Ali čekajte, radikalno ekološki diskurs koji kaže da je čovjek aberracija i da treba da izumre. Ali evo sad odgovor na Davora. Pa sad, to ćemo sad vidimo. Egzistencijalizam koji je došao sa 20. vekom, koji jeste neki oblik humanizma, ili tako. Pa sada, filozofski diskurs, umetnički diskurs, da tako, da ga nazovemo, ili recimo usno rečeno, kako bih mogli kažem, neki
politički diskurs koji je bio jednako prisutan i u vreme prosvetiteljstva i kasnije u vreme 19. i 20. veka. U odnosu na sve te diskurse, dakle, gde smo mi danas, kako su se oni menjali u kontekstu tog humanističkog poimanja sveta? Mi ne možemo se da složimo, kaže Davor, ne možemo da definišemo čoveka. Mislim, ne možemo ga definisati, evo ga ne možemo definisati 2000 godina, mislim. Ali gde su ti diskursi, dakle, nekad i sada? Kad sam mislila na razvoj, mislila sam na to. Da li to za mene pitanje? Davore, može da. Ok. Pa evo šta bih ja rekao. Dakle, mi vidimo kroz dugačak period, ali evo ne moramo da idemo dalje, da se fokusiramo samo na modernu, jednu čudnu fantaziju koja jeste ljudska fantazija. A to je fantazija o vremenu ili svetu koje neće biti obojeno ljudskim ili će biti na neki način posthumano. I to je jako zanimljivo kao koncept. Dakle, to jeste ljudska fantazija koja se našla svoj može se reći, ajde i puni izraz u moderno vreme. I to veoma rano, ako razmislimo samo i recimo, o kreaturi doktora Frankensteina, ako razmislimo o masi drugih figura i ideja o tome šta je čovjek, mi vidimo neprekidno tu tendenciju ka nekom transgresiranju nečega što je percipirano kao i suviše uzak okvir čovekovog biološkog postojanja u ovom svetu. I otuda toliki akcenat na tehnologiji kao neku vrstu ekstenzije koji je povezan sa moći, dakle mogućnosti da ipak čovek kroz svoje ekstenzije upravlja prirodom i otuda naravno sve ove fantazije kasnije kroz žanr science fictiona i ne znam sada te postapokaliptične filmove, gde na neki način postoji na nekom gotovo kolektivnom nesvesnom nivou ta tendencija da zamislimo svet bez čoveka ili da zamislimo čoveka kao neko biće koje će biti podređeno nečemu drugome, uglavnom je to tehnologija, uglavnom je to nešto drugo. Samo još jedna stvar, vidim da se spremate za još jedno pitanje ili podpitanje. Kada tu treba biti jako pažljiv da ne povlačimo, ja mislim da to nije toliko opravdano, te jasne granice između, kada govorim humanizam, transhumanizam, posthumanizam. Jer zavisi iz koje perspektive gledate. Pazite, nacistička vizija jeste bila jedna vizija o čoveku. Kakav čovek treba da bude, ko je taj čovek i u tom smislu je možemo podvesti po znacima navoda, to jeste jedna vizija o čoveku, jedna iz njihove perspektive, jedna humana vizija. Naravno, mi bismo to percipirali kao neka duboko nehumana vizija čoveka koja zapravo ide kontra onome što je nekakva druga tradicija i u zapadnom svetu i negde drugo. I mnogi od onih koji se zalažu za recimo tu simbiozu između čoveka i tehnologije će vam reći pa nije to ništa sada toliko neobično jer mi samo želimo da putem korišćenja tehnologije omogućimo čovjeku da poveća neke svoje performanse. Pa ćemo imati, ne znam, čipove koji će nam bolje povećati memoriju i ćemo davati, ne znam, određene substance sportistima kako bi imali bolje rezultate. Dakle, bitno je iz koje perspektive govorimo, jer ne može se na ova pitanja odgovarati neutralno. Jer upravo to ono što sam rekao, ne postoji neki neutralan pristup tome šta je ljudsko biće, on je uvek filtriran kroz masu nekakvih ideoloških narativa. Vi ste sad pomenuli san nekih o odsustvu čoveka koji se protezao kroz vreme. Fantazija o tome, jeste. Ali taj i takav čovek, nedefinisan čovek, je zapravo stvorio civilizaciju. On je stvorio neke elemente civilizacije. Mi smo malo pre pomenjali moć. Vi ste u to uneli pitanje institucije. Dakle, taj i takav čovek je stvorio civilizaciju, stvorio kulturu, stvorio institucije, stvorio odnose moći. Pa to sad mene zanima. Da li se ta civilizacija, te institucije, ti odnosi moći danas pojavljuju u svom nekom posthumanom obliku koji isključuje čoveka ili zapravo degradira čoveka ili se radi na napređenju? Evo, Mišo, vama to su pitanje odnosi sakle sad i na vas i na Jovana. Pa prvo ono što je, ajde, i filozofski i u nekom praktičnom smislu, što bi rekao drug Marks u dialektičkom jedinstvu teorije i prakse, vi ako pogledate, Donna Harave je napisala onaj čuveni esej, dakle, o kiborgu pre 30 godina, otprilike već ima. Pazite, to je jedan svet koji se dosta izmenio u međuvremenu, a zapravo negde
danas, zadnjih 5, 6, 10 godina, čini se tu korona ove dve godine, u tom smislu je ona jako, jako zanimljiva, koliko je radikalizovala neke i diskurse i prakse tehnologije. Recimo, ja uvešću posle ovu priču oko Black Mirror, ove čuvene serije Brookerove, koja bukvalno smo videli, ja sam čak uradio jednu studiju toga šta iz Black Mirrora kao futuristički se već realizovalo tokom ove dve godine i potpuno postalo normalno. Dakle, od dronova, onih robota u Singapuru koji idu gledaju. Dakle, jako brzo imamo situaciju da nešto što je bila fikcija ili teorija koju je Donna Haraway razvijala počinje zaista da bude praksa u kojoj mašine i sve više veštačka inteligencija nadziru ljude. I s tim što opet da vratimo na nivo politike, mi kad govorimo o čovek i uvek, mi smo navikli da gledamo iz neke opšte perspektive. Uvek su to društva koje su strukturirane i gde je moć postavljena na jednom nivou, a neki drugi ljudi su subjekt cele priče. I jedan od bitnih kritičkih diskursa kad se govori o posthumanizmu, dakle, upravo jeste priča o klasi. Da, jedna strašna mogućnost u toj distopiji da upravo povlašćeni delovi čovečanstva, pre svega zapadnog, možda i kineskog sutra, koji su vlasnici i kontrolori tehnologije, mogu da koriste to da poboljšavaju performanse svoje dece, a da s druge strane ove druge klase ili podklase, zaista kao recimo u klasičnom indijskom sistemu, ne mogu da se razvijaju i da to potpuno postane neki legitiman deo. Kao što je ranije, na primjer, mogućnost obrazovanja za jednu klasu ljudi omogućavala da se vekovima zapravo perpetuira, da kažem, kontrola jedne grupe ljudi, da to upravo tehnologija može da nam donese. Dakle, pokazuje da zapravo nikako da se oslobodimo te klase segregacije. Ali ne može, šta hoću da kažem, to je cela priča. Klasični humanizam, na neki način o kome pričamo i na kome smo se razvili, je verovao u to neko radikalno oslobođenje i mogućnost jednakosti ljudi. Ako smo išta naučili da to zapravo je jedna utopija koja je često vodila ka raznim drugim distopijama, jer su razni revolucionarni i nasilni diskursi odatle izlazili. Čini mi se, prosto treba usvojiti varijantu da je nemogućnost tog konačnog oslobođenja i mislim da naše ambicije kao i delatnika kritičkih danas jesu toliko okrenute kao ukazivanju na strahove koji sa ovako radikalnim poboljšanjem tehnoloških performansi realno mogu da se ostvare. Koliko globalni kapitalizam koji je sad pomenuo Davor na početku utiče na sve to? Utiče na to da mi definitivno ne možemo da se oslobodimo klasne segregacije, da je to nemoguća misija i da ukoliko to pokušamo, onda vodimo kod nekim drugim oblicima totalitarnih sistema i ostalo. Pazite, problem je kako mi uopšte razumemo. Taj kapitalizam se danas strahovito promenio u zadnjih, recimo, 30 godina ili 50 ili 100 i tako dalje. Sad ga zovemo globalni, sad je već pa globalni. Pa to je sad postoji. Pitanje koliko je on opet global. Ima dalje, imate, šta hoću, i tu treba malo da ono što se u Kini dešava nije isto što se dešava u Latinskoj Americi, gde imate, na primer, i dalje, gledam Narkose ovih dana ponovo, pa vi imate i dalje, recimo, to ljudi ne znaju, neke kolege su radili istraživanje, imate čitave kvartove ili gradove u kojima je očekivana dužina života za ljude 26 do 28 godina. Dakle, hoću vam kažem da taj kapitalizam koji mi gledamo jer smo fokusirani na ono što su globalne stvari i dalje nije prodro u sve delove. I da zapravo kad vidite, korona je vratila na neki način paradoksalno s jedne strane ovo pojačavanje tehnološkog umrežavanja, s druge strane jednu potpuno radikalnu provincijalizaciju i zatvaranje. Pogledajte šta se sa Australijom dešava. Dobro, što ćemo... Davore, šta vi kažete sad na ovo što je Miša rekao? Dakle, da možda je relativno govoriti o globalnom kapitalizmu, i da, taj neki, da, vi ste pomenuli fantaziju o društvu bez čoveka, ali postoji onaj san o tom ukidanju tih velikih podela itd., za koji Miša kaže da je zapravo utopijski. Kako biste odreagovali samo na ovu Mišinu sada postavku o globalnom kapitalizmu koji zapravo nije isti... I postoji, ali da kažemo nije svud jednako prisutan. Da, da. Naravno da nije svuda jednako prisutan, ali to ne znači da svi delovi sveta u manjoj ili većoj meri ne trpe njegove posledice. Jer i to što je u nekim delovima sveta očekivana životna dob 25, 26 ili 35 godina, i to jeste rezultat nekakvih globalnih tokova koji jesu kapitalistički. Možda treba, naravno, bi trebalo precizirati šta podrazumevamo pod kapitalizmom. I sad, ali ne bih da vodimo sada razgovor u tom pravcu, osim ako ne želite. Ali mislim da je tu bitno samo dve stvari.
Dakle, da mi danas na određeni način živimo, možemo to gledati iz te perspektive. Naravno, sve perspektive čim ih zauzmete postaju suviše pojednostavljene u odnosu na sve drugo što imamo. Ali možemo gledati na današnju situaciju u svetu kao na jednu vrstu realizacije jednog sna koji je u stvari počeo sa liberalizmom i kapitalizmom, i liberalizam i kapitalizam su vrlo bliski zapravo idejni sistemi, pogotovo su bili bliski najveći deo moderne, koji idu za tim ne da postave čoveka u centar, nego zapravo da postave jedno apersonalno funkcionisanje društva na principu nekog automatona, nekog mehanizma, i da se naravno fokus bude na privatnom vlasništvu. E kakav je to humanizam onda? To što spomenuli, kakav je onda to humanizam? Je epistemski humanizam. Za mene je to čak antihumanizam u velikoj meri. Će reći da to jeste, recimo socijalni darvinisti, da to jeste ono kako priroda funkcioniše, pa samim tim i mi kao priroda. Stanite sad tu, pošto ja sam rekla da ćemo mi govoriti o digitalizaciji u virtualnoj realnosti u jednom trenutku, da je to samo jedan aspekt ovog vremena koji mi nazivamo posthumanizmom. Ali da li sad mi možemo govoriti o primatu antihumanizma, to sam htjela da, mislim, na tom insistiram sve vreme. U redu je digitalizacija, u redu je veštačka inteligencija, to nam je izvesnost. Ali ono što nije sve to, nego što prethodilo tome zapravo, da li, koji su to drugi oblici, da tako kažem, posthumanizma, vi ste sad rekli nešto što je antihumanizam zapravo, da li možemo govoriti o antihumanizmu danas, koji je onako preti da nekako poništi sve ono što je civilizacija do sada postigla, kultura civilizacija i humanističko nastojanje. Davor, izvinjam se, jednu rečenicu samo. Ako, pa smo, Jovana smo nekako s ovim dijalogom, što kaže, skranili odavde, otvorili smo. Samo vrlo bitno, pazite, kad govorimo o kapitalizmu, teško ćemo reći, tu se apsolutno neću složiti, je čitav kapitalizam antihumanizam. Znači, ovo na što je Davor ukazao, dakle, da... Niko recimo, nije tvrdio da je... On je, recimo, izveo iz toga i celu ideju o kapitalizmu u onom, kako je on rekao, socijaldarvinističkom vidu. To imate Spencera i nikog više. Dakle, to je jedan period nekih 10-20 godina u britanskoj tradiciji. Ako pogledate razvoj kapitalizma i pre svega liberalizma, dakle, koji je vrlo složen u poslednjih 200 godina, tu ćete naći čitave nizove od izrazito, ne znam, i hrišćanskog i socijalhrišćanskog pristupa, pa i čoveka kao zaista nekoga koji jeste osnova i pravnog uređenja i porodicu i predzirštvo. Tako da mislim, prosto da ne banalizujemo i da ne svodimo, recimo, postojale su naravno razne struje unutar svega, i Davor je jako dobro na početku ukazao da sam humanistički diskurs je imao vrlo različite hibridne oblike, da tako kažem. Ali prosto, hteo sam da odreagujem samo na ovu ideju da, recimo, danas kapitalizam svedemo na antihumanizam u tom smislu. Mislim, on daje dosta problema, ali je doneo upravo definisao civilizaciju, pa i ono najbolje u njoj poslednjih 200 godina, uključujući razvoj obrazovanja, razvoj tehnologije i tako dalje. Izvinjavam se što sam se... Možemo li govoriti, recimo, evo, mi sad imamo tu jednu činjenicu, govorimo uz posthumanizam, za koji smo, evo, rekli uslovno, ne možemo sve ni da ga definišemo, ni da uđemo u sve njegove aspekte. Govorimo o post-istini. Kako smo mi došli do toga? Zapravo, koliko je, da tako kažem, ta liberalna tradicija prokrčila put onome što će se kasnije nazvati post-istina, ono što će uzdići individualnost, individualno mišljenje, individualnu veru u neku apsolut za sebe, recimo. Svako od nas ima neko svoje uverenje, svoje mišljenje. To vidimo sad, evo kako, tokom ove pandemije. Dakle, svi verujemo u nešto i smatramo da je to apsolutno važeće za ceo svet. Da li je to... To je anarhizam, to nije liberalizam. Da, koji je to aspekt? Da li je to posthumanistički aspekt stvarnosti koju živimo? Kako smo došli do toga? Ajde sad, Jovane, da... Pa ja mislim da se pre svega radi o radikalnom izmeštanju mesta čoveka. To je prvo. Drugo, svet je postao kompleksan i čovek više ne može sam da reši gomilu problema. On prosto mora da angažuje
posebne algoritme kojima dodeljuje određene, da tako kažem, funkcije ili dodeljuje im ulogu da rešavaju neke stvari umesto njega, jer čovjek više nije sposoban to da radi. Ali kako nije sposoban? Šta se desilo sa politikom? Šta se desilo sa umetnošću? Pa, užasno je jednostavno. Svet je postao kompleksan, umreženi svet. I vi imate sada da u stvari ono što to vidimo sa pandemijom. Dakle, ako se negde pojavio jedan oblik virusa, on se u roku od nedelju dana proširio po planeti. Mi, dakle, nemamo više onaj svet hladnoratovski koji je imao dva jasna pola. Mi imamo multipolarni svet, umreženi svet i taj svet je kompleksan. To znači da je jedan niz efekata. Pogledajte, Trump pošalje jedan tweet, vama kompletno sve berze promene, cenu nafte ili ne znam deonica i tako dalje. Imate jedan svet koji do juče uopšte nije postao. To je svet koji reaguje na minimalne pomake. Imate svet u kome smo mi sad počeli da otkrivamo jedno novo stanje kosmosa, a to je informacija. Imali smo prvo materiju, energiju, sad imamo informaciju. Da li smo došli do jedne, možda sad paradoksalno ću reći, apsolutne fragmentacije stvari? Da živimo jednu fragmentarnost zapravo koju predstavljamo kao jedan jedinstvo fragmentarnosti ili već ne znam kako bih to nazvala. Davore, da li ta fragmentarnost zapravo koja je dovela do postistine, do činjenice da mi kažemo svako veruje u ono što želi da veruje? Da, pa u određenom smislu to jeste slučaj, ali on funkcioniše u jednom širem ideološkom okviru. Dakle, opet nije neutralan, jer s jedne strane san o fragmentarnosti nekada jeste bio san o većoj slobodi. Dakle, o komplikovanju sveta i o otvaranju mogućnosti za mnogo nekakvih životnih prospekata, za mnogo nekakvih priča koje će dovesti do većeg pluralizma. U kom ideološkom okviru? Rekli ste, funkcioniš u ideološkom okviru. U kom ideološkom okviru, ako se recimo složimo, mi danas možda i nemamo ideologije? Pa to ja mislim da je toliko najverovati da sve nam ukazuje upravo suprotno, da imamo jako puno ideologije i da ideologija strukturira zapravo ne više samo one takozvane velike ideološke priče, kako se ideologija često shvata, ne znam da li reći o marksizmu, liberalizmu, nečem drugome, već ideologija je u svakodnevnom životu način na koji komuniciramo jedni sa drugima, koji su nam prioriteti, kako koristimo tehnologije koje su nam dostupne. To je sve ideološki strukturirano i možemo naravno razumeti zašto i kako jedna od tih najvažnijih dimenzija tog ideološkog strukturiranja naših interakcija jeste svakako profit. I tu se vraćamo ponovo na priču o kapitalizmu, tu se naravno nećemo Miša i ja složiti. Ja mislim da je moderni kapitalizam jeste nešto što zaista je ključ mnogobrojnih problema. Ne bi ga naravno bilo fair optužiti za sve, ali ključ za razumevanje mnogih problema modernog doba. I to nije nekakva naivna priča i to nije tek nešto što je u suštini benevolentno, a može se koristiti i na dobre načine. To je zapravo jedan potpuno novi socijalni model koji nije postojao pre u ljudskoj istoriji, gde sve zapravo socijalne funkcije treba da se podrede funkciji kapitala i da funkcioniše na način tržišta. To naravno ne znači da to nije imalo i neke marginalne, neke pozitivne posljedice. Ali ključ u stvari razvoja i dinamizma modernog društva jeste u pokušaju društava da se zaštite od destruktivnosti kapitalističke koncepcije, privrede kapitalističke koncepcije društva i na tome baziranim vrednostima. Mišo, vi ste hteli nešto? Apsolutno, pa opet da ne širim ovu priču. Međutim, samo jednu knjigu da pomenem. Dakle, to je ovaj model koji su Nemci razvijali posle Drugog svjetskog rata i koji zapravo jedini funkcioniše danas u Evropi. Kad pogledate, nemačke privrede zapravo jedina funkcioniše. A to je fantastična knjiga čovjeka koji se zove Wilhelm Repte i koji su organizovali za ove sa one strane ponude i potražnje. Dakle, Wilhelm Repke se smatra jedan od najvažnijih, da kažem, hrišćanskih, demokratskih, odnosno socijalno-liberalnih mislilaca u 20. veku. A cijela ideja je sljedeća. Tržište je jako važno, dakle, kad govorimo o kapitalizmu, ali ono mora da počiva na, i onda on ide, pošto je čovjek bio hrišćanin tada, i veri, i moralu, i pre svega uređenom pravnom sistemu. I ono što je jako bitno, samo da završim, u liberalnoj tradiciji klasičnoj, 19. veka, to je javna rasprava, dakle, u kojoj ljudi mogu da razgovaraju. Danas više nema razgovora. Pa gde razgovar. Su sad ti elementi, svi elementi sada tu? I, dakle, javna rasprava, individualnost i lična sloboda, sve ste to sad pomenuli.
a Davor je pomenuo profit, da li zapravo profit tržište utiče na promenu svih tih elemenata sistema? I ja mislim da dolazimo do onoga gdje ćemo se svi složiti, ono, da je prosto ceo ovaj okvir koji je ublažavao tu trku za profitom, odnosno socijalno-liberalno, socijalno-darvinističko, kako je Davor rekao, potpuno su polako nestaju. Dakle, kad pogledate odumiranje i religioznosti, recimo, u zapadnom svetu, i morala, mi kad govorimo, recimo, jedan od izraza je post-shame society. Dakle, to je ono što mi živimo sa realitijima ovdje. Dakle, da vi pomerate granicu elementarnog morala, ljudskosti i toga šta je sramota, da potpuno ukidate sve te osnove, iza toga dolazi ovaj svet koji... Pa kakvog onda mi čovek imamo? Evo sad ću ja da se... Da završim samo, molim vas, rečenicu, vrlo je bitno. Jer tu izranja onda čist profit, znači potpuno centralizovan kod malog broja kompanija koje drže i bankarski sistem i medije i pre svega finansijski kapitalizam koji je potpuno sve definiše i tehnologiju koja gura ovu priču o posthumanizmu. Kakvog onda mi čovek imamo sad i ovde koga možemo da pogledamo? Mi imamo u ovom trenutku, nemamo individu, mi imamo dividu. Dobre. Dakle, imamo šizoidnog, podeljenog čovjeka koji je negde subjekt, a negde singularnost. Subjekt je na sceni, evo sad smo mi ovde subjekti, dakle imamo neke simboličke mandate, filozofi, profesori, mislioci, šta god, jel te? A onog momenta kada izađemo, svi ćemo uzeti naše telefone, proveriti i postaćemo singularnosti, postaćemo čvorišta u mreži. Dakle, imate jednu potpuno novu situaciju u kojoj je onaj klasičan subjekt više, da tako kažem, ne postoji, klasičan individua, već postoji nešto što je rascepljeno, što je neka vrsta umreženog i u isto vreme na sceni čoveka. Taj novi čovek je, uslovno rečeno, prinuđen da prosto sebe unutar ove postojeće kapitalističke mašine predstavlja kao, ajde da kažem, jedan tip vrednosti koja se prodaje. Vi sve vreme sebe reklamirate, vi sve vreme sebe nudite na nekom tržištu da biste uopšte opstali. Da li je to simboličko tržište? Da li je to stvarno tržište? Potpuno je sve jedno. Kapital više ne pravi razliku. Dakle, vi sad imate jednu potpuno novu situaciju koja je efekat te postistine. Nemate više ja mislim, imate ja osjećam. Šta radite na društvenim mrežama? Ja like, don't like. Dakle, nemate više mišljenje. Ono je dovedeno gotovo do ivice onoga što je Hannah Arendt zvala banalno zla. Dakle, imate jednu u osnovi kao ovog novog kapitala je pre svega nemišljenje. Nesposobnost da se misli. I zato ima to efekat koji ste malo prepomenuli. Evo, Šošana Zuborf, profesorka sa Harvarda, je jako dobro pisala zapravo o tom pojedincu koji, potvrđujući zapravo sebe, gubi sebe u kontekstu jednog nadzornog kapitalizma. I onda je navela jednu vrlo, za mene, onako simptomatičnu rečenicu osnivača Facebooka koji je izgovorio 2010. godine. Privatnost više nije društvena norma. Da, da. Dakle, privatnost više nije društvena norma. Evo o čemu se radi. Vama će Obama u jednom govoru otvoreno reći da ukoliko delegirate privatnosti, toliko vam država garantuje sigurnost. Dakle, vi više uopšte nemate privatnost. Ona je uvezana u funkciji vaše sigurnosti. Dakle, da bi ja zaista se osjećao sigurnim, ja moram sve moje podatke da izručim nekoj tamo službi koja će me pratiti i onda mi garantovati neki stepen sigurnosti. S tim što, pazite, to ne mora nužno da bude model. I to je ono protiv čega se mi borimo. Dakle, cela ova priča o decentriranju subjekta, kad vi na kraju dođete dotle da ste vi pred pravnim sistemom, ipak pojedinačno vi nosite, imate i prava, ali imate odgovornosti. Dakle, vi ipak postojite kao subjekat, vi ste subjekt u zdravstvenom sistemu, u svakom drugom. Dakle, to pokazuje da sve ovo pričam, kad govorimo o ovim tendencijama koje su po mene zastrašujuće, ja završim, samo molim vas, to ne znači da mi to treba da prihvatimo. Nego se borimo protiv toga. To je sad odeljak 2 koji bi sledio čitav jedan nova emisija. Ali evo sada, taj i takav čovek koga smo mi sad pokušali nekako da imenujemo koliko smo mi mogli da imenujemo, na vratima veštačke inteligencije. I taj i takav čovek sad treba da razvije neko društvo, treba da razvije neku umetnost.
Ja ću sada na kratko ovde prekinuti ovaj razgovor i ukazati na priču koleginice Jovane Janković koja je posetila Centar za promociju nauke i Centar za promociju nauke imao je tokom proteklih 20-ih dana ili mesec dana niz izložbi zapravo u kome je pokazana ta simbioza čoveka, umetnika i veštačke inteligencije. Pa sada vidimo kako to izgleda, pa ćemo se vratiti ovde na razgovor. Ubrzani razvoj sistema veštačke inteligencije pred svoje kreatore postavlja niz etičkih i identitetskih pitanja. Između ostalih, kako se razvoj ovih sistema reflektuje na humanističke tekovine i viševekovni boravak čoveka u centru. Neraskidiva veza prosveta nauke i promene čovekovog razumevanja sveta i sopstvene uloge u njemu u savremenom kontekstu iskrsava kao teško saglediva problematika koju prati niz kontradiktornosti. Ako postoje uslovi u kojima bi ljudsku svest i samosvest, na kojoj počivaju čitava istorija civilizacije, sva naučna i umetnička dostignuća, mogao da zameni jedan programski jezik, sistem sposoban da uči, gde će čoveka savremenog doba odvesti novi vid zapitanosti nad sopstvenim postojanjem? Sve tehnologije su zapravo kreirale daleko veći prostor u kome se ljudi mogu vrlo ugodno, vrlo prijatno kretati i u kome mogu naći smisao svog života, postojanje, otkrivanje. U tom, jel da deluje na izgled logično progresivno procesu, negde je zaškripalo. A verujem da je zaškripalo u tome što zapravo ne cenimo dovoljnu prirodu u kojoj smo nastali. Danas je veštačka inteligencija, jel da, najčešće kritikovana zbog onih segmenata u kojima je već korišćena i koji zaista jesu upitni i koji jesu etički kompleksni, ali sa druge strane mi zapravo ne koristimo dovoljno tehnologije da nam one same ukažu na one momente gde mi kao ljudi, kao vrsta grešimo. Kreativno i kritičko sagledavanje vrednosti, potencijala i složenosti ovih sistema kroz sadejstvo nauke i umetnosti omogućava alternativni pogled na svetove veštačke inteligencije. Ovako naslovljena tema kao i centralna postavka 6. izdanja Art and Science programa Centra za promociju nauke donosi različite ishodišta i poetske izraze. Između ostalih, Binemu, humanizovane sisteme kreirane po uzoru na veštačku inteligenciju, autora Marka Milića. Prevodići neposredni kontakt u savremeni ples, pobednički rad Art and Science selekcije za 2021. prevazilazi determinisanost algoritama kreiranih na osnovu naših izbora i navika, uvodići u njih mitove, intimne doživljaje, grupna znanja. Ti algoritmi u stvari otvaraju taj prostor, taj balončić za informacije koje nam nisu najbliže, a koje su nam značajne. A mi smo u stvari želeli sa radom da otvorimo možda ta pitanja šta bi bila veštačka mudrost na neki način, koja jeste bliža tom humanizmu, odnosno prilagođenosti čoveku. Šta je čoveku potrebno danas? Da li su to ti mali uski krugovi ili je to u stvari kontakt sa drugim čovekom? Na polovima distopijske predstave čovečanstva u nemilosti mašina i utopijske slike čoveka koji doseže sve potencijale sopstvene prirodne inteligencije, nalazi se osvrt na nove tehnologije kroz prizmu humanističkih vrednosti. Postoji taj problem što mi još uvijek nismo dekodirali same sebe, odnosno sopstveno telo i mozak kao najsloženi, ključni, kritični organ za funkcionisanje čoveka, a zapravo i za funkcionisanje bilo čega što će doći kao neka naša proširena verzija. Možda zapravo mi ne treba tome da težimo, jer će neumitno ta tačka u kojoj uspemo da stvorimo nešto što je kvalitetnije, sigurnije, stabilnije, jače od nas, dovesti do toga da će se prevaga na ovoj planeti promeniti. Ali sa druge strane, ako vidimo šta čovjek na ovoj planeti čini i da sve te pozitivne ideje humanizma i renesanse kao da su suviše davno ostale iza nas i kao da smo dodali i učitali u sebe mnoge vrednosti koje deluju pozitivistički, ali zapravo su zasnovane na jednoj drastičnoj eksploataciji i nas kao biće, ali zapravo i čitave planete. Odgovori na niz identitetskih pitanja kreirali bi uslove neophodne za ostvarivanje ideje napretka čovečanstva kroz sisteme veštačke inteligencije. Jedno od ključnih glasi, ako su humanizam i renesansa slavile čoveka kao fizičko i duhovno biće, kakav bi čovek mogao da bude u središtu nekog novog preporoda? Ovdje smo čuli jednu vrlo važnu stvar. Savremeni čovjek još uvijek nije dekodirao, kako reče ovdje jedan sagovornik, nije dekodirao sebe, dakle ono upoznaje samog sebe. Je još uvijek proces koji traje. Mi smo sad u sred jedne pandemije
usred jedne pošasti za koju medicina ne zna šta je i kako će se kuda razvijeti. Pa kako onda takav čovek, dakle, koji je tako daleko da ne maksimum poznaje samog sebe i koji još uvek nije uspeo da dekodira veći deo sebe, može da kroči u ono što zove veštačka inteligencija? Evo, to je jedno pitanje zapravo. Koja je to tačka posthumanizma, kako bismo je nazvali? Pa čovjek mora biti sposoban da počne da misli neku promenu koja dolazi i to promenu njegovog mesta i novog sklopa sa tehnologijama. Dakle, kako će čovjek i kakve će sklopove praviti sa tim novim tehnologijama? Ali kako nije uspio da spoznaje samog sebe? Pa on će kroz taj proces... Koji proces će teći? Pa da, on će kroz taj proces sebe i da upoznaje na nov način, da sebe sagleda iz novih uglova. Recimo, pogledajte, vi stalno imate priču o tehnologiji koja kontroliše, recimo, sad za vreme COVID-a je bilo, neće ljudi da im, ne znam, se telefon da javlja da li ima zaraženih okolo i tako dalje. Međutim, imate i obrnutu stvar. Vi ste mogli da pokušate da postavite jednu demokratiju u realnom vremenu. Dakle, kako mene kontrolišu, tako ja kontrolišem vlast. Dakle, ja mogu na tom svom telefonu da imam podatke gde su otišle pare iz budžeta, šta je kupljeno, šta se namera dalje finansirati. Dakle, pogledajte, ja mogu da razvijem, zahvaljujući ovoj tehnologiji, jednu demokratiju u realnom vremenu. I ja u stvari mogu potpuno iz drugog ugla posmatram te nove tehnologije. Ne samo da one mene kontrolišu, već naprotiv, da ja mogu da utičem direktno na rad sistema. Rađe li se zapravo sada, evo tokom ove pandemije možda možemo tome da svedočimo, jedan novi skepticizam koji postoji na planeti Zemlji i koje vrste bi taj skepticizam bio? Ja mislim da svaki skepticizam dobar. Ono što kaže prosto mi kao ljudi koji dolazimo iz neke filozofske tradicije sa filozofskim obrazovanjem, znamo da je prosto tradicija skepticizma nužna za uopšte razumevanje sebe i ono što je jako bitno, jedna dobra doza nepoverenja u sve. Dakle, pre svega prema političarima, ali i novitetima nekih koji mogu da budu ovakvi, onakvi i tako dalje. Dozvolite mi jednu paralelu samo da napravim koja je vrlo bitna iz perspektiva prosto iz koje ja pokušavam da razumem. Recimo, sve ove bioetičke procese u poslednjih 10 godina koji su po meni vrlo opasni, zastrašujući i tako dalje. Vi ste imali, recimo, iskustvo Drugog svetskog rata. Dakle, i povratka eugenike, dakle, koja je potpuno odjednom posle grčkog sveta, dakle, odjednom je ona potpuno postala normalna, prihvaćena globalno, ali pre svega u tom nekom zapadnom svetu. I reakcija ljudi posle Drugog svetskog rata, recimo, tako je nastala Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima 1948. godine, je bila da je to iskustvo otvaranja neograničenog čovjeka pokazalo da to može da dovede do jedne katastrofe i da mu se moraju postaviti nekakve granice. U tom smislu, meni ovo što se dešava poslednjih 10 godina i sa tehnologijom, i sa koja prevazilazi naše kapacitete, mogućnosti kontrole, u tom smislu pitanje koliko smo mi demokratska društva danas uopšte, i sa digitalizacijom i sa bioetičkim, pre svega idejom enhancementa, gde vidite kako se pre svega radi na poboljšanju performansi ratnika, odnosno veštačka inteligencija, pre svega ju upoznajemo preko dronova i preko robota koji se već uveliko uvode. I bojim se da osnovni zadatak jeste najpre shvatiti svet u kome živimo, to je ovo čemu Jovan govori, a s druge strane boriti se za očuvanje te vrste tabuisanja nekog prostora, jer ćemo opet doći u situaciju da se sa čovekom može raditi šta god hoćete, uključujući i ovo da se legitimno govori o potrebi njegovog nestanka, njegove transformacije ili to je ideja Done Harave da čovjek nema nikakva posebna prava u odnosu na životinju ili mašinu itd. I ja bi se pre svega založio za to kao diferenc svojevremeno da branimo tog sirotog čovjeka koji sebe upoznaje i upoznaje te neke promene koje tehnologije ove sve donose, ali s druge strane ima legitimno pravo da sebe sačuva, upoznaje i dalje i da čuva neka elementarna prava na sebe, svoju porodicu i očuvanje dobro, nekog okvira. Dobro, kako biste vi razumeli ovaj, kako bih ja nazvala, novi skepticizam? Miša ima, naravno, imamo afirmativan odnos jer bez skepticizma ne bi bilo ni napretka i bez propitivanja i kritičnog odnosa ne bi bilo. Ali ima li taj skepticizam negde neko veliko ali?
ili neku granicu? Ma, skepticizam je naravno dobar, ali ono što mene uvek ponovo uzrujava u tim načinima na koji formatiramo pitanja, pa kao i u ovom prilogu, na kraju krajeva jeste što ih uglavnom gledamo uvek kroz jedan jako sužen ideološki okvir. Jer samo razmislite o tome kako je pitanje da li ćemo, da li možemo dekodirati čovjeka ili ljudski mozak. Znači, kako je, iz kakve to ideološke perspektive... Iz kakve? Pa ide iz jedne tehnicizirane, dakle iz jednog veoma suženog razumevanja ljudskog razuma koji ide ka instrumentalnom. I on je već unutar jedne ideološke paradigme koja je tipično moderna. I on ne uključuje, i on, dakle, iza sebe ima toliko puno drugih podrazumevanih stvari koje bi trebalo dekonstruisati, o kojima se uglavnom ne razmišlja. I to je ono što mislim da je veliki problem, što veoma često diskusije ostaju na nivou nekih jako opštih i jako zdravorazumski uzetih ideja, a da zapravo čitav segment ideološke priča koje stoji iza toga se podrazumeva i on deluje na taj ideološki način, odnosno na nesvesno. Ljudi se ponašaju po određenim obrascima, razmišljaju unutar određenih kategorija, a da nisu svesni da zapravo postoji neke druge kategorije i ove bi trebalo dekonstruisati. I ono što je jako interesantno kada pogledate i savremeni pristup tim pitanjima čoveka, ne čoveka, prirode i tako dalje, kao i nekim ranijim periodima, ona uglavnom sva počivaju na određenim eksplicitno ili uglavnom implicitno podrazumevanim metafizikama. I ako mi ne dekonstruišemo to kakva je koncepcija, koji su to vrednostni sistem iz koga mi govorimo, iz koga mi pokušavamo da shvatimo interakciju između ljudi ili vezu sa tehnologijom i tako dalje, mi ćemo u stvari neprekidno samo se vrtati unutar jedne iste paradigme koja, nažalost, neće biti neka koja će usrećiti najveći broj ljudi. I samo jedna referenca u odnosu na ono što je pre rečeno, ja sam isto tako skeptičan tu da prosto što se često može čuti u nekim sada konzervativnim, da tako kažemo, pod znacima navoda ili bez njih, pristupima ili kritikama svega toga što dolazi danas kao izazov savremenih tehnologija, kapitalizma, liberalizma i tako dalje, se veoma često govori o tom povratku na neku, recimo, duhovnost ili na neku religiju kao ključ. Nisam siguran da to samo po sebi vodi ka nečemu dobrome, jer ne treba zaboraviti da su sve ove ključne ideje kojima se bavimo ovde, one svoj izvor imaju u određenom religijskom pogledu na svet koji ide, naravno, do protestantizma, glavnih struja, nominalizma i tako dalje, već krajem srednjeg veka. Dobro, ajde sad ovako. Ono što je nama danas potrebno, koliko sam ja razumela, je potreba zapravo oslobađanja, da se oslobodimo opštih mesta. Opštih mesta i definicija određenih segmenata našeg svakodnevnog života. Ja sam sad ovu emisiju postavila tako. Postkomunizam i renesansa, mi se renesanse uopšte ovde nikako nismo dotakli. Da li uopšte možemo i da li treba zapravo govoriti o nekoj renesansi? Mislim... Pa, možda ono što bi morali da sagledamo, to jeste upravo nešto što se sada u teoriji naziva kritičnom zonom. Naime, život na ovoj planeti je moguć samo iznad površine Zemlje 2 ili 3 kilometra i ispod. To je jedna tanjušnja kritična zona unutar koje uopšte opstoji život. Dakle, to je jedno nešto što bi trebalo bude jako važna opomena da to više nije nikakvo opšte mesto. To je jedna vrlo jasno definisana zona koju današnji kapitalizam uništava, koju današnji čovek uništava, koji svojim mestom, svojom arogancijom, svojom antropocentričnošću nijednog momenta ne shvata da se zapravo nalazi u toj užasno uskoj zoni i da ta priča koju mi imamo o ekologiji, o klimatskim promjenima i tako dalje, zapravo jasno ukazuje da mi nemamo uopšte svest o toj zoni, nismo svesni koliko je uništavamo, jer naš kapitalizam resursa, kako funkcioniše, on je zapravo postavljen na tome da mi samo predatorski otimamo, preradimo i bacimo. Ima li onda smisla govoriti o renesansi? Renesansi čega? Da, šta treba da rekreiramo mi sada u ovom 21. veku? Treba da izađemo iz kapitalizma resursa i treba da uđemo u jedan potpuno novi odnos koji će zapravo nas dovesti
na jedan nivo gde ćemo recimo bitove i atome početi drugačije da razumevamo, gde ćemo početi potpuno na nov način da stvaramo materiju i potpuno na nov način da se odnosimo prema tome. Jer dobro, ono što sad imamo, to je unutar te kritične zone. Mišo, dakle... Niže postavio svoju ambiciju. Dakle, ovo je zaključak. Ja ovo vodim ka zaključku. Dakle, nismo pomenuli renesansu. Dakle, šta mi sada potreba rekreiranja čega zapravo povratka časa? Pazite ovako, dakle, ja ne mislim uopšte i ne delim tu, ajde kažemo, uglavnom radikalnu prosvetiteljsku, pa nama poznatu posle iz komunizma, perspektivu kako je srednji vek bio doba mraka, pa je onda renesansa to obnovila. Ja gledam mnogo više evolutivno celo priču. Ako gledate, imali ste vrlo arapski svet je tada imao razvoj i tehnologije i tako dalje. I nauke svega. Znači, prosto... I umetnosti. I umetnosti, i matematike, medicine. Mnogo je složenija cela priča i to opet je deo neke naše percepcije ovog pogrešnog humanizma, da kažem radikalnog. To je jedna stvar, mislim, da treba stvari prosto gledati u nekom evolutivnom kontinuitetu, a mnogo manje iz potrebe radikalnih rezova i tako dalje. A drugo, kad govorimo o ambiciji toga šta može da se uradi, ideja da će kapitalizam nestati je apsolutno danas nemoguća. Dakle, imate ga u Kini. Imamo hibrid. Kina ima radikalan kapitalizam. Dobre. U kome nema, znači, onaj socijal-darvinistički, što bi rekao Davor, dakle, u kome nemate obavezno penzijono osiguranje. To malo ljudi zna, na primjer. U kome ovo je oduševljenje tehnologijama, ideja da ne postoje limiti ograničene ekologijom, ljudskim pravima i tako dalje za mogućnost razvoja ili uvođenja ovih naprednih tehnologija kao što je recimo, oni su najdalje otišli u bezgotovinskom plaćanju i tako dalje. Dakle, ideja da možemo da promenimo neki sistem i da imali smo pokušaje sa komunizmom, sa fašizmom, različite vrsta, mislim da prosto kapitalizam ostaje i u 21. veku globalni okvir funkcionisanja i nešto što na različite načine definiše većinu tih društva. Ono što možemo da uradimo po meni, to je da probamo, i to je konačno problem države u kojoj mi živimo. Pitanje je da li će to biti neregulisan kapitalizam bez elementarne vladavine prava izgrađen na sistemu monopola ili ćemo probati da obnovimo ono što su najbolja civilizacijska dostignuća, a to je uvođenje antimonopolskog zakonodavstva, uvođenje vladavine prava, konačno to je stvar, uvođenje normalne javne diskursa gde mi danas imamo, kad pogledate, 95% medija isključivo spinuju. Vi više ne možete da pročitate normalan tekst. Dakle, moja ideja je da probamo da spustimo ambicije i da probamo da te neke okvire tabuisanja čoveka i društva i porodice sačuvamo i od zala izazova koje smo nasledili, a i ovih novih koje tehnologije, koliko god otvarale prostora, mogu mnogo radikalnije zlo da nanosu nego što je bilo ranije moguće. Ili recimo preformulisati ili ograničiti populizam zapravo jednu vrstu populističnog dobra. Ja mislim da je elitizam mnogo opasniji danas, dakle, nego populizam. Dakle, vi imate ponovo ideju, to je konačno i ovaj radikalni diskut. Da, to je sad je posno pitanje. Imamo li elitizam, imamo li populizam ili konačno imamo li gomilu koju je Hannah Arendt jako lepo pisala ili imamo opasnost od gomile? Zapravo, da li imamo pasus od gomile? Ona postoji uvek, ali je... Vi ste rekli dobro, vi ste rekli naše... Elite, izvinjam se, elite su te koje uglavnom manipulišu ljudima i mogu da ih pretvore. Vi ste rekli sad vaše rešenje. Davor, ajde, završimo. Počeli smo s vama, pa da završimo. Dakle, eventualno, mislim, rešenje ili eventualno neka moguća renesansa ka čemu? Ka radikalnoj afirmaciji slobode. Slobode čoveka i ka afirmaciji ili reafirmaciji međuljudskih odnosa i autentične ljudske komunikacije i komunikacije, naravno, sa svetom, ostatkom živog sveta unutar koga funkcionišemo. Ja mislim da to možda jeste tačno, to ćemo još videti, da će 21. vek biti dominantno obeležen i dalje kapitalizmom, ali to iz moje perspektive nije ništa dobro, nije ništa što treba afirmisati, nego nešto protiv čega se treba boriti i otvarati prostore za mišljanje nekih alternativa i drugih paradigmi. I tu postoji također jedna, ne mislim da to Miša pokušava da kaže, ali postoje drugi koji govore o tome kako stvari funkcionišu prosto tako kako funkcionišu i tu ne možemo ništa uraditi. To je jedna vrsta deterministički ucene
koju treba da prihvatimo. Setimo se da je tako funkcionisao i robovlasnički sistem hiljadama godina, pa je se zamislilo neki drugi sistem u nekom periodu i radikalnom afirmacijom slobode unutar tih okvira smo došli do toga da na to gledamo kao na nešto veoma nehumano i prevaziđeno. Mislim da treba zamisliti svet u kome će kapitalizam biti isto što je bilo robovlasništvo, nešto neprihvatljivo, što prosto je ispod standarda čovjeka, njegovog života i onoga što on može da bude. Hvala. Dakle, zaključak. Otkrivanje novih paradigmi ili povratak nekim starim paradigmama, to je pitanje. Meni se čini kao neka aporija, nerazrešiva. Ali evo, dobro, idemo. Pronašli su rešenje u toj veštačkoj inteligenciji. Rekli su malo nešto o njoj, ali ona je upitna. Ako je koristi, koristi i ako je ima, čovjek sadašnjice ovakav kakav je, kako smo rekli, koji je izgubio slobodu. Morate imati u vidu da je to posljednji čovjekov izum. To je prva stvar. I druga stvar, postoji jedna velika iluzija da će neko posjedovati superinteligenciju. To je ovo što se zapravo negde naslanja na našu tradiciju ropstva. Zašto bi neki superinteligentni entitet pristao da bude vlasništvo bilo koga? Dakle, kad pogledate iz tog ugla, pojava superinteligencije radikalno menja čitavo polje, prestrukturira ga, kako na nivou vlasništva na čemu se zasniva postojeći kapitalizam, jel te, destabilizuje taj pojam. Dobro. Novi prostor, ali nismo rešili, čini mi se, nismo rešili ni stare prostore, tako da je to jedan... Jedno veliko čvorište, zapravo, jedno veliko mesto. Čvorno mesto, čvorište u kome živimo danas. Ali mogu li jednu rečenicu, samo izvinjam se, apropo priče o veštačkoj inteligenciji za koju je Kissinger rekao da je jedini ozbiljan izazov sa kojim se čovjek ove susreće. A to je ta ideja koju smo videli u onom filmu Her, ona. Dakle, kada u jednom trenutku ti sistemi koji, pazite, su izgrađeni na ideji da sebe mnogo radikalnije mogu da usavršavaju nego čovjek, shvate da smo mi prevaziđeni i odu negde, a nas pretvore u matriks. Sve to super, samo da rešimo aktuelne probleme koje nikada ne rešimo. Hvala najlepše na učešću u emisiji. Hvala vam.